Ovo je blok 14. Izvinite, pogrešili ste. To nije za mene, ja ne očekujem nikakav paket. Šelija 28. Da, moje prezime Ivanić. Potpiši. Našim komši doneli iste take sanduke. Ovaj nije mogao da ih odnese nikad više. Nisu mu dali. Morao da živi sa njima. Ja sam Sigismund Ivanić. Klasičan predstavnik treće klase. Po zanimanju projekt majstor. Radio sam projekcije za četvrtu klasu. Čak su mi se dve projekcije prikazali u petoj klasi. I živao super u tih projekcijama, sam sve što mi je bilo potrebno. Radio sam projekcije, spavao, radio projekcije, spavao. Imam sasvim normalan život. Onda su došli oni. Ovi sanduci nisu moji. A, tu su ti sanduci. A meni kažu, idi Martine u ćeliju 28, tamo unose nekakve sanduke i pripazi da ne bude požara. Požar? Na što vas tu čudi? Nemoguće. Vi zapalite cigaretu, a u ovim sanducima je nešto zapaljivo što za čas plane i pšt. A? U zdravlje da se vidimo. Ni dlaka na glavi od nas ne bi ostala, jel? Ni dlaka ne bi ostala. Da. Kao buktinja. Da. Ali, odakle sad baš zapaljivo? A zašto ne? Jeste li sigurni da nije? Niste. Mi smo zajedno sa vama odgovorni za ove sanduke, za njihovo čuvanje, neprikosnovenost. Ja moram da preduzmem mere. Naravno, vi ste na svoj način u pravu, mislim. Kad već ne može da se puši ovdje... A to je samo privremeno dok ne odnesu ove sanduke. Kad ih odnesu, pušite koliko vam drago. E pa, odoh ja. Idem u opštinu. Ostani kod mene u slučaju da dođe da nosi sanduke među vremenom.